Dobro, evo, dobar dan. Nisam se dvoumio za ovo što ću vam danas reći. Noćima ne spavam, ukušavam da nađem sebe u svemu ovome što se dogodilo. Ja kao neko ko je rođen ovde na ovoj kaldrmi, ko je odrastao ovde, ko se ceo dao za mnogo toga u gradu, koji je zavoleo, radio i ta ljubav i dan danas traje. Od 78. znate dobro, do 2006. bio sam u Radio Pirotu, pa su me zbog onog lavirinta koji je bio posvećen vama oterali, promenila se generacija od tada i od 2006. godine, eto još malo će 18 godina, ja imam, ili mi imamo, svoj porodični radio i portal od 2012. godine. Ja sam želeo da neko od mojih novinara ili od naših novinara razgovara sa mnom. Predomislio sam se jer bolje je da ja snosim sam bilo kakvu krivicu ako je bude bilo. Pre 15-20 dana napravio sam dva teksta. Jedan, da li su neki pirotski mediji pred gašenjem, a samo posle 7 dana i onaj drugi, pirotski mediji 7 dana posle. Ja sam skrenuo pažnju da su u najtežoj situaciji obe televizije, pre svega PIK kanal, potom televizija Pirot i Anipres, koji ima dva medija, radio i portal. U tom tekstu pozvao sam Vladana Vasića da nas primi, nas predstavnike medija. Nisam dobio odgovor od njega, ali gle čuda i ironije, nisam dobio odgovor ni od mojih kolega, ako tako mogu da kažem mojih, jer oni drugačije gledaju na sve moje. Čuo sam da je direktor i kanala ponudio direktoru, razgovor dva direktora, televizije Pirot, i da ovaj to uzeo pod apsurd. Direktorka, ovde naša komšinica Slobode, nije se oglasila. Direktor onog drugog portala se inače ne oglašava, zašto bi. I to je prošlo tako. Dakle, ja sam tražio da se okupimo, da napravimo okrugli sto u televiziji Pirot, u PIK kanalu, ili zašto da ne ovde. Da se sve snima, tamo bi išlo uživo, i da narod zna gde se troše njihove pare. Vladan Vasić je kasnije, ili pre toga, ne sećam se, pre toga, raspisao konkurs za medije i odvojio 43 miliona vaših para. Postoje tamo pravila igre, formira se komisija, to znate, komisija se navodno boduje, a komisija radi od kuće, šalju im navodno ove projekte i onda dolazi gradonačelnik i donosi konačnu odluku navodno na osnovu predloga komisije. I ovo je prvi deo, idemo dalje.